Danas u Praktičnoj ženi motivacioni trener Lidija Marković Rosati otkriva nam tajne svoje transformacije. Mršavica, a pogledajte. Pravimo čoko kuglice sa rum trešnjama i domaći sok od nane. Je lep. Za prave gurmane, pileći ražnjići u začinskoj marinadi i zapečeni makaroni sa kikirikijem. A ukus je, ja kažem, nebeski. Tako, je nebeski? Pa da, da. Modni hit ove sezone. Stavljamo cveće na mrežaste čarape. Znači, uvek odvojite čarapu od noge dok to radite. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović. Šta reći?